E, evo, mi smo čuli Party Breakers sa numerom Rođen loš, evo nas ponovo s vama u studiju, dakle, vraćamo se našoj temi za večerasne zaposlenost u Srbiji. Dakle, prema najnovim podacima Centra Republičkog zavoda za statistiku, stopa nezaposlenosti u Srbiji u aprilu iznosila je 19,2%. Procenjuje se da je bez posla više od 570.000 osoba. Rečeno je, odnosno kažu, iz Republičkog zavoda za statistiku. Dakle, uočili smo da danas nezaposlenost predstavlja veliki problem ne samo u Srbiji, već u čitavom svetu. Dakle, moraju čelnici zemalja da rade na tome da se nezaposlenost u narednom periodu smanji i da bude svedena na što manji nivo. Dakle, za sada toliko. Biće još malo reči o našoj temi, stoga budite dalje sa nama i naravno ne menjajte stanicu. Let's go.
I evo nas ponovo s vama, dragi naši, ostao sam dužan još par informacija vezanih za stopu nezaposlenosti u Srbiji. Dakle, u odnosu na april prošle godine, stopa nezaposlenosti u Srbiji porasla je za 3,6%. U odnosu na oktobar 2009. godine, stopa nezaposlenosti povećala se za 2,6%, navedeno je u saopštenju Republičkog zavoda za statistiku. Iako je prethodnih godina stopa nezaposlenosti rasla godišnje po 1% u proseku, a u poslednjih godinu dana se popela za čak 3,6%, ovaj podatak smatraju ekonomisti ne bi trebalo shvatiti naročito dramatično. E, s obzirom da ja studiram ekonomski fakultet i da sam u tim vodama, eto ja se slažem da to nije nešto toliko dramatično, dakle nadam se da eto u skorijem vremenu će se stopa nezaposlenosti kod nas smanjiti. Dakle, evo došli smo mi do kraja još jednog izdanja Trija na talasima Kim Radija, dragi naši slušalci. Zahvalnost još jednom na kraju naše redovne rubrike Trio dugujem našim prijateljima iz Fonda Ujedinjenih nacija za razvoj populacije, odnosno organizaciju UNFPA. Još jednom novo druženje u okviru redovne rubrike Trio za kaznim svima vama već za sutra uveče od 22.15. Do tada, prijetno svima. Slušali ste Trio! Slušali ste Trio!